Može? Ako ne, stavimo ovdje. Ja. U može super s nogom tu. Idemo! Čekaj, i ovu ću. Osmeh, tako je. Koliko može ljudi stati u ovaj šator? Koliko može, Vaso? Šta ti misliš? 3 plus 1. 3 plus 1, gdje ćete vi da spavate? A za vas ćemo još jedan šator da napravimo. Samo vaš ima da bude. Ima futbol u njemu da igrate. Futbol možete ćete moći igrati. Važi, Dima. I basket možete da zovete. Dobre, kažete što ste videli ribe, bre, dobro. Čiki. I videli smo najveću ribu! Ej, da smešite se. Ej, ajde smešite se ovamo, ej. Ovamo se smešite. Ajde, Dima. Možemo da da bacimo onda da to negdje tamo staje. A, ako prinesemo ono, tu zatvoreni možemo da to treba i možemo. Šta spremaš ovdje za cijelu ovu ekipu za ovaj događaj? Htjeli smo da skuvamo jednu mešavinu urtanskih čajeva da se ljudi okrepe malo. Posle predavanja, nadam se da će stići malo kasnijemo sa vatricom. Znači, slobodno treba svako da kaže šta misli ili šta ga je privuklo dođe. Evo, ovaj dečko je najbolji. Ja mislim da meni se sve sviđa. Ne treba ništa da se menja, meni je to okej. Vidite, šta je jedan pravi učitelj svesti. Koji ima 9 godina. U stvari, on je potpuno u pravu. Sve oko nas je potpuno savršeno, samo, nažalost, naši umovi često to ne mogu da vide. E sad, kad dođemo u prirodu ili na onako neka lepa mesta, onda malo bolje možemo to lakše da uvidimo. I eto, dečija jedna duša odmah to uvidi, da je u stvari sve na svom mestu i ne mora odavde nigde ni da se pomera. Ili
postoji plan da se ide možda do vrha ili, ili do svetilišta ili tako ne, nešto? Ne, postoji plan, evo Marina i ja smo nešto pričali. Ovde je jedna moja prijateljica Dragana i Marina su otkrile neke jako zanimljive stvari, onda smo posle ja sa njima otkrio još neke još zanimljive stvari. Znači radi se ovde iza hotela Ramondija na ovoj padini, gori ima jedna pećina. To je jedna stara izvorska pećina koja je odavno fosilna i koja ne radi, znači i koja je zatvorena, znači to je mali samo okapin, ona nije mnogo zanimljiva, dosta teško se do nje stiže, tako da ne bi vas tamo vodili, tamo nema ništa zanimljivo. Međutim, dole pri dnu ima jedan veliki megalit koji je pao od ozgo sa, sa tog mesta gde, gde se pre nešto to nalazilo. A gore malo više ima ta jedna, ajde da kažemo, to su one u Dalmaciji to zovu ilirske gromile. Ili gomile, znate one kao gomile kamenja, međutim ovde ta gomila kamenja je malo manja, ali izuzetna energija na tom mestu i onda odatle posle smo imali neko vodstvo duhovno koje nas je dovelo do tog jednog mističnog kruga, znači od te gromile do tog mističnog kruga ima još jedno, koliko ima, 150 metara, 100 metara i tu smo pronašli taj jedan krug koji potpuno neprirodno stoji, on je prešao ka jedno 3,5 metra i nismo stigli tada da ga očistimo, pa eto, to je njen bio predlog da odemo pa malo možda da očistimo to mesto i da tu energiju otvorimo, da se to sve malo pusti i da malo možda tu sednemo, meditiramo, tihujemo kako hoćete. Znači, mi smo u starije vremena govorili tihovanje, sad je modernija meditacija, ali u stvari to je vrsta obraćanja samo u sebi, odnosno povlačenje u svoje energetske strukture da bi se ušlo u dublje strukture, znači iz mikrokosmosa u makrokosmos. Eto, to je nešto što bismo sutra napravili kao izlet. Evo, ja ću vam reći, znači ovde, ja sam došao na Rtanj 1988. godine prvi put. Ovaj, kao mladi speleolog smo otišli u selo Šarbanovac, evo ovde ima jedna porodica iz Kupinova koja će da kupi sad imanje u Šarbanovcu i da prenesu svoje krave i da puštaju krave slobodnu pašu na Rtanj, što ih ja puno podržavam, jer to je fenomenalna lokacija. I mi smo iz tog sela Šarbanovac pešice išli prema potpuno nepoznatim speleološkim objektima na Goloj planini Rtnji, od tada niko nije znao ništa o tome i taj nas je jedan čiča vodio lovac od naših drugara, deda, i on nam je pokazivao sve te objekte. 4 sata smo hodali i onda smo videli u stvari kako je lepa ta priroda, ja sam prvi put vidio Rtanj i oduševio sam se, to je bio 29. novembar, tad su se slavili ti, onda imate pauze dugačke one gde možete da odete negde na takve istraživanja. I posle toga, kad sam bio u Boljevcu, Boljevac je bio tad jedno onako poluveće selo. Ja sam rekao, brate, ovo ovde kako izgleda, bolje ovde da nikad nisam došao, gledaj kakav je ovaj Boljevac, ovo sramota za Srbiju. Mislim, stvarno je bilo jako, jako, da kažem onako, napušteno, socijalistički razrušeno, ništa se nije ulagalo. Ne znam li dalje imalo, da kažem, 3 metra asfalta bez rupčaga i tako. Međutim, ispalo je da negde 94. 5. godine su nama neki ljudi ovde poklonili neko imanje za ideju eko sela, tad smo pravili projekat sa Ministarstvom za ekologiju, 100 ekoloških sela u Srbiji. I ministarstvo je to podržavalo naravno samo fiktivno i ništa nije pomoglo, kao i uvek što te strukture ništa ne pomogu. Mi smo tad bili mladi i naivni, mislili smo pomoći će nam neko nešto, međutim onda smo na kraju shvatili da niko nije pomogao i ja sam se tu naselio 95. i živeo sam 7-8 godina, onda posle su nam ukinuli školu, pa mi je stariji sin morao da ide u školu dalje i tako, da vam ne pričam celu tu priču, nego sam ja sa jednim drugarom, kad je to bilo pre bombardovanja, 98. godine, smo odradili jednu lepu meditaciju o tome da ovde, znači u ovom delu istočne Srbije, ožive eko sela, odnosno eko naselja. E, sad ću vam ispričati kako se to radi. Zato što tako radite sve u životu što želite da uradite. Znači, to se zovu, pričao sam malo pre ome kolegi, to su naši stari žreci zvali rune. A to nije ništa drugo, nego to su vaši misaoni oblici koji svi pravite, samo ih pravite najčešće nesvesno ili ih pravite onako kako su vas naučili i pravite spontano, ali sve su to vaše bebe koje stoje u vašoj auri kao vaša kreacija. E sada, ako možete da vladate svojim mislima, vi možete da iskreirate bilo šta i svako od vas iskreira u svom životu. Šta želi od svoje zanimanja, pa do partnera i tako dalje. Tako da u principu se svima ispunjava to nešto njihovo u životu u manjoj ili većoj meri. Znate, ako ima više vere i snage, ona mu ide brže, ako nema, onda malo zastoji i strahovi i tako to. Ali mi smo tad iskreirali jedan veliki energetski balon sa zapadne strane Rtnja, tačno tamo,
otprilike u prečniku negde oko 2 km, pa smo onda iskrivili jedan takav oblak vamo levo od Rtnja u prečniku od 2 km, pa smo iskrivili jedan takav na tom mestu gde sam ja i iskrivili smo jedan vamo desno gore prema Kučevi i bacili ga. I ostavili smo ih tako u prostoru i vremenu. Šta se desilo? Posle nekih 6-7 godina se pojavila jedna grupa ljudi koja je došla kod mene tamo u to ekoselo gde ja živim i rekli da su se oni odlučili da žive kao grupa ljudi u prirodi i da idu u Vrmđu. To je bio onaj tamo zapadni taj oblak. I stvarno oni su otišli u Vrmđu, to je bila jedna lepa grupa ljudi, mladih, brat i sestra i još njihovi prijatelji. I oni su pokrenuli sve to u Vrmđu i svi ste čuli za Vrmđu, znači Vrmđa je naseljena, posle su dolazili penzioneri, znači Vrmđa sada više nije po mojoj preporici za vas, zato što su sad tamo cene jako visoke. Znači cene su sad tamo nerealne, jer je ponuda i potražnja u toj nesrazmeri i ne isplati se ništa kupovati u Vrmđi, jer u prvom selu pored Mužinicu ili ovi ljudi kao u Šarbanovcu imate to isto za 10 puta manje pare. Koliko se kreće on normalno? Pa mjestima? Ovde u istočnoj Srbiji u ovom delu se kreće 1 hektar 1000 evra. Ovde u ovom delu Rtnja? A kuće možete da kupite od 3000 evra do 8000, 9000 evra da birate. Tako da za nekih 10.000 evra možete se skockate lepo i ako imate neki, da kažemo, sposobnosti ili veštine da opstanete tu, možete lepo da živite kao svoje gazde na svome, a ne da budete sluge sistema. Pa, zato smo i došli ovde, upravo zbog tako nekog se raspitamo. E sad, pošto je čovjek rekao, ja ću mu sad ispričati. Znači, imate u Vrmđi jednu grupaciju ljudi koje možete da obiđete. Malo je zaznuto, do Vrmđe možete da idete do Soko banje, pa od Soko banje do Vrmđe malo je veliki krug, ali možda se obiđe. Onda je negde 2004-2005. Kod mene u selo došao jedan momak iz Pančeva i rekao da on želi isto živi u prirodi. Ja sam ga podržao sa devojkom, isto i prijateljima i sve ostalo. On je onako dosta striktan, ono straight, čak više straight od mene. Znači, kod njega nema ni psovke, nema ništa, naravno, alkohol i ovo stvarno ne dolazi u obzir. I on je kupio imanje ovde u Sesalcu. To je ta druga lokacija, znači Sesalac, Ruište. I tu je napravio jednu malu, tako isto kao komunu, odnosno gde dolaze ljudi iz cele Srbije i sveta, volonteri. I imate sada isto jedno jako interesantno imanje, zove se Rtanjski raj. To je čovjek koji je u krivom viru uzeo isto kuću, a inače je programer bio poznati evropski, znači radio u Portugaliji, Španiji i tako, i shvatio je ceo sistem, povukao crtu i došao tu i kupio imanje. On je jedini dalje od mene, znači ja sam neki kilometar i pol od sela u baš u šumi, a on je kupio kuću koja je 4 km u diljini, znači zadnju pojatu u krivom viru, skroz vamo prema Čestobrodici, prema Rtnju, tako da imate i tu imanje. Znači možete obići njega, možete obići i Marijana, možete obići Vrmžu, možete obići mene, znači to su te četiri lokacije koje ovde žive ljudi na taj način. Evo sad će ljudi da žive u Šarbanovcu, isto ima jedan Nemac koji živi u Mušincu, ne znam da znate, kako se zove onaj dečko Nemac, što je došao isto. Koje je najpozitivnije mesto na Rtnju gde bi čovjek trebao se nastaviti? Evo, tvoj sin ti je lepo rekao. Ovde i sada, tu gde jesi, to je najpozitivnije mesto. To je to. Znači, sama pozitivnost, znaš, je vrlo relativna, znaš, jer u stvari svet oko nas je isto relativan, znaš, mi u njemu plivamo ili živimo onako kako znamo, znaš. Ali suština je u tome da gledaš da ti bude dobro tu gde jesi i da živiš taj trenutak. Sad mislim da će ovo što se desilo od zadnje 2,5 meseca da ipak ljude okrene. Ja baš sam sad s nekim prijateljima pričao, preko, eto sad skoro 30 godina, ja pričam tu priču o ekoselima, o naseljavanju ljudi u prirodi i sve ostalo. I sad neki ljudi čuju, ali većina ne čuje. Međutim, ovo sad što se desilo u svetu zadnja 3 meseca je uticalo više na to da ljudi se okrenu ka sebi i ka takvom načinu razmišljaju nego bilo koje, da kažem, ovako predavanja ili propaganda, ili jednostavno ovaj svet se menja. I sad, ko se prilagodi promeni, on se prilagodio. Ko se ne prilagodi, nije se prilagodio. Tako je. Vrlo jednostavno, da. Nadamo se na bolje. Pa menja se, vidjet ćemo. Znate kako, promena je svaka na bolje, jer dovodi do evolucije. Znači, uvek mora nešto da se promeni, sad ko se prilagodi. Tako su zakoni prirode. Da. Pa ne, mene to interesuje, rekao da li je neko na taj način ispitivo. Evo, ja ću sad sve vas da naučim radiesteziju za 5 minuta. Odlično. Znači, mene je to naučila jedna žena, imao sam 12 godina.
i gledao sam slučajno televiziju, ona se zvala Džuna. Živjela je u Rusiji, bila veliki scenitelj i bila je gost tada RTS programa prvog. I ona je žena tamo sedela, pričala o tom kako ona leči bioenergijom rukama. I rekla je, kaže, znate, ali to nije ništa specijalno. Svi imate to polje, svi možete da lečite. Samo, kaže, niste vežbali, niste radili, niste povećavali auru. Kaže, evo sad ću vam ja pokazati, kaže, samo stavite ruke ovako, opustite se i pustite zračenje krv da vam ide kroz ruke. Onda, kaže, malo razmuknite ruke i osjetite kao da između prstiju imate jednu malu žvaku. Probaj ti. Ne možeš da pitaš sad pričam ja. Ovako, kao žvaku osjetiš, znaš. I onda tu žvaku kad osjetiš, onda ovako uzmeš i počneš sa tu energiju da gnječeš kao neku grudu. I imaš na kraju jednu grudvu energije ovdje. Znači oblikuješ. Oblikuješ, da. I ja sam to probao kao dete i odmah sam uspjela. I mislim da većina ljudi to može da uspje, zato što na vrhovima prstiju je najveća neuronska mreža i osjetljivost je ogromna, znači većina ljudi to može uspje. E onda, da, kad to osjetite, uzmete jedan kanap, običan jedan končić, kupite visak onaj u onim radnjama, taj kanap stavite i ovako ga držite i osjećate kako tu vam pulsira prst. Kako pulsira, tako pitate pitanje da li je ovo dovoljna dužina konca za mene. Odnosno, određujete rezonantnu dužinu konca. I probate tu dužinu, sve dok trenutka kad visak ne počne da vam se okreće. Kad počne se okreće, to je vaša dužina, uzmete, zavežete končić, čvorić i na tom čvoriću držite svoj visak. Taj visak vam sve određuje. Znači, ja sam posle iz zrezanja, pošto sam se družio s jednim radiostezistom koji radio sa ogromnim viskovima, koji su oblopljeni sa voskom, ovako kuglama velikim kao đuladima i tako, da bi bilo zaštićeno od ovih zračenja, da ne širim priču. Znači, ja sam vežbao, to je radilo, posle sam, razumeš, uzo, bio sam tako, da kažem, eksperimentno raspoložen, pa sam probao da zavežem jabuku, pa sam stavio jabuku, pa je jabuka radila, pa sam stavio šljivu, pa je šljiva radila, pa sam stavio oblutak, pa je oblutak radio, pa sam onda bacio sve to, pa sam stavio ruku, pa je ruka radila, posjećate tu kako vam ide. Znači, vi možete se igrati s tim, sve zavisi koliko volite to, koliko želite i koliko već. Eto, za 5 minuta sam vam celu tehniku rekao, možete da vežbate koga voli i da se uvežbava do mile volje. Sve je vrlo jednostavno. Mogu da dodam nešto? Ja sam danas njima proveravala sobu, ono, kao s viskom, ajde vidimo kojim da smo našli najbolje krevet. On me sve vreme zesa, ma ne mogu, ma nema, ne zezaš. Dobro. Ja mu dam, kažem, ajde pogledaj ti da li imaš i odsečam u granu jednu čupu i kažem, samo hodaj sa granom, on nije mogao da je tako bilo. Odmah se gran se savila, znam. Da, prvi put u životu je uzor, znači ima... Kako znaš da li je da ili ne? Pa dobro, to, ne, samo je hteo da proveri da li radi. Sami to odredite, znaš, sam odrediš. Da. Znači ti ako prvi put kažeš da visak kad ide na desnu stranu da je da, on će ti uvek tako raditi. Aha. I je to povezano sa mikropulsacijama mišića u vrhovima prstiju plus bioenergija koja ide niz auru. I ono formira to. Pa da, svako treba da radi ono što voli. Evo, ovaj dečko voli da postavlja pitanja, pa da ga pustimo da postavi pitanja. Ja imam jedno kao, u biblioteci sam našao neku knjigu Ruke koja leči i onda sam tek saznao zato što si rekao. Tako je. Kao da osetim... Barbana N. Brennan. Da, da. Jeste. Tek sam tada to saznao, to bilo ono skoro. Aha, sindikodacija. I vežbu si malo. Probao sam to, ali onako mi nije stelo. Samo sam nešto ovako malo, malo sam se vidio. Odlično, pa dobro. Pa sve stvar vežbe. A vežba naš odakle ide? Ide iz aspekta volje. A naš odakle ide aspekt volje? Iz tvojeg prošlog života. Šta si uradio pre, toliko imaš sad volje u ovom životu. I zato je jako jedan od najvažnijih elemenata u ovom životu da izgradiš volju, odnosno ličnu snagu, odnosno ono što hoćeš. Naprimjer, sada, koliko nas ima ovdje? Nas ima jedno 80, a? Ima nas. E sad, zamislite da ja kažem, vi mene poštujete, želite nešto naučiti, evo idemo sada pešice do Kamčatke. Koliko nas bi stiglo do Kamčatke? Bez hrane, bez para, bez ičega, idemo ovako. Ja se nadam da bi stiglo 79, da jedan bi jednostavno samo odustao. Razumete, to je aspekt volje. Znači, nešto ste odlučili i ne postoji sila u svemiru koja može da vas zaustavi, da to ostvari. Kada mu se traktor negde zaglavi, on samo sa dve ruke pomeri traktor. Sve može. Sve može, samo, znaš kako, ja sam par puta, evo sve što sam pričao, kad si u smrtnim opasnostima, onda naročito kod muškaraca, znaš, se dešava nešto, a to se zove adrenalinski šok. Znači, ti, ima ta jedna substanca u našem telu koja se zove adrenalin,
I onda ona u tim nekim situacijama, ona se jednostavno napumpa u mišiće i mišići dobiju svoju pravu snagu. Znaš, jer mi otprilike koristimo negde 20%, 15 do 20% snage mišića. E, kad nam treba mnogo, onda, na primjer, čovjek koga juri lav uzme i preskoči, na primjer, 13 metara provaliju. A skok u dalj, na primjer, znamo svi, je 8,5-9 metara maksimalno kad se zatrčimo pa skačemo. Postoje tehnike u vedama, možda vi znate, ne znam koliko ostali ljudi znaju. Zovu se Siddhi tehnike, Siddhi. I to je jedan mudrac Riši Patanđali sistematizovao pre neke 2500 godine. Između ostalog imate Siddhije da postanete jaki kao slon, znači možete da uradite šta god hoćete. Imate Siddhije za prolazak kroz zid, za postanje nevidljivim i tako dalje. Ono što danas ljudima zvuči nemoguće. Ali vedski mudraci ili ljudi koji rade na sebi mogu da aktiviraju te Siddhije, jer se koriste sutre. Sutre su specifične reči koje otvaraju određene erije u mozgu. I kada vi imate određenu sutru, a vežbate i dođete do nivoa transcendentnog, na nivou ritam parapragije, to je sveznajući nivo, kada pomislite tu reč, aktivira se ta erija mozga, odnosno pokrenu se uspavani neuroni. I kroz redovnu vežbu, celoviti mozak počinje da se aktivira. Tako da sve ovo što pričate, sve je to moguće, ali naravno čovjek mora da dođe do tog nivoa. Znači, redovnom vežbom i svojom voljom, stremljenjima. Pa dobro, to su ta stara znanja. Vi verovatno proučavate indijske vede toliko dugo. Tako? Da. Znači, potrebno je reći da indijske vede su u stvari tri puta, a negde u nekim delovima Indije i četiri puta prepisane naše stare arijske vede. Znači, ta znanja su bila još mnogo veća u tim starim vremenima, ali ti Siddhi i oni postoje, što vi kažete, znači, ali u našem narodu ta reč se ne zove Siddhi, nego se zove moć. Znači, Siddhi su vrste moći, znači, koje mi možemo da imamo, kao što ste rekli, raznorazne, i tako i jeste, i aktiviraju se određenim, kako ste rekli? Ne mogu zapomniti. E, kod nas se to zove bajalice. Da, kod nas se to zove bajalice. Ili reči koje stupaju u kontakt sa onostranim. I to što ste rekli, to sve funkcioniše i to stvarno postoji. Znači, čovjek može da razvije moći raznorazne, može i da leti, da levitira, može da otvara portale, može da radi raznorazne stvari. Međutim, treba da ima učitelja koji zna kako se to radi, on treba da ga obuči i treba mu kaže te bajalice ili te reči. E da, sad dobro ste me podsjetili. Javila se juče na moj mail jedna žena interesantna iz Soko Banje, Ivana se zove, i ona se bavi isto starovedskom istorijom i slika po selima oko Soko Banje, slikala i danas mi je poslala vedsku pletenicu na kući jednoj Sokobanjskoj koja je belo, lepo iznad prozora, čovjek nacrtao pletenicu pre 50-60 godina. I njoj je majka, odnosno njena baba joj je prenela ta neka stara znanja vedska, odnosno bajalice i to. Pa sam ja zamolio da malo, baš iz tog iskustva, da ona iz ovog kraja, da ona sve to malo ispriča. Sad da će doći, ne znam. Ali je bitno, čovjek je rekao jako dobre stvari, znači da svi postanu svjesni da je sve to moguće. To je moguće razvojem tih duhovnih organa. A sad, šta su duhovni organi? Znači, ne funkcioniše to baš onako kako ti misliš. Možda zato i nisi mogao da odeš negdje dalje. Znači, ništa se ne nalazi u našem mozgu. Naš mozak je jednostavno jedan procesor, a sve se nalazi iznad mozga u nevidljivim sferama. Znači, nalazi se, da kažemo, u osmoj čakri, u devetoj čakri ili u gornjim telima i mozak je samo uređaj koji kao radio, kao mobilna telefonija i repetitor, samo odatle šalje gore i odatle prima. A u njemu samom se ništa ne dešava. Znači, naučnici i ruski i američki i ovi svi pokušavaju da odrede te zone mozga i šta se u mozgu kako dešava i ne mogu ništa da uhvate već 30 godina. Oni samo mogu da vide da neki impulsi su se odjednom pojavili u mozgu, ali šta se suštinski desilo oni ne mogu da pohvataju. Zašto? Zato što ne veruju da se tu, odnosno ni ne znaju da se tu razmenjuju informacije sa tim nevidljivim sferama. Znači, to je naš informacijno polje. Znači, te reči, sutre koje kažete ili bajalice, one suštinski vibratorno stupaju u rezonancu sa nečim što se nalazi u nevidljivim sferama. I odande vuku određene sile, ajde da kažemo. Znate kako to izgleda? To izgleda kao da izburgijate jedan tunel do jednog vodopada energetskog i odande taj energetski vodopad padne kroz vas i onda vi imate tu moć, odnosno taj Siddhi, ajde da kažemo tako sad po indijskom. Ali
to sve nije mnogo bitno, mnogo je bitnije da svako od vas ide za svojim srcem, odnosno da u životu radi ono što je njegov put. Jer ako niste na svom putu, ništa vam ni sidi ni ništa drugo ne pomaže. Znači morate da idete svojim putem, a da bi čovjek došao do svog puta mora se okrene barem toliko ka sebi da se zapita koji mu je to put, šta ja radim na ovoj planeti, gde idem posle i tako. Znači to je neka osnovna pitanja. Ko sam ja, šta radim ovde i gde idem posle. Kako je ovaj eksperiment proveden fenomenalno, pazi, znači mi imamo koliko sad, 225 zemalja na planeti, država je da kažeš, i bit će ih sve više, jer oni uvek te sile cepkaju. Nekad su bile dve zemlje, bila je Asija i Atlantida, sad ima 225 zemalja. Onda su oni uspeli prvo da navedu u rat Asiju i Atlantidu, a sad navode sve u rat sa svima. A Darija je pre Asije bila? Da, Darija je bila dok je bilo jedinstveno. Znači, to je bila jedna kultura i bio je mir. Znači, nije bilo ni reči o ratu. Jer, znate kako? Kada vi pomislite o ratu, vi ga kreirate. Kada vi pomislite o virusu, vi ga kreirate. Znači, ti misaoni oblici, oni stvaraju. I sad, oni sa tim medijima, oni u stvari kreiraju, već zadnjih 50 godina, oni kreiraju sve. Znači, malte ne, oni sad kreću ono naš crveni meteo alarm 26 stepeni, kao. Znaš, sad ti treba se plašiš 26 stepeni, znaš, i tako neke stvari. Znači, oni kreiraju vaše misli i onda kreiraju te oblake energije i sa njima posle barataju. Tako da ja sam fasciniran da su oni uspeli, ne znam, od 225 zemalja, 223 zemlje, da su poslušne, to je wow. Podavite nešto tu da pitam. Evo, da pitam. Sve će biti pravo. Šta mislite o nadarenoj deci? Koja su neshvaćena dosta u ovom sistemu i školstvo nije prilagođeno njima i koje su stopirana možda nekim okolnostima ili onim vakcinama oko koje se vodi čuvena polemika. To, deca 2000. Da, pa ja sam rekao u onoj jednoj emisiji na Drevniku moje mišljenje o vakcinama. Znači, mislim da su oni vakcine napravili potpuno smišljeno da upravo gađaju nadarenu decu. Znači, to je... Da. Više decenijski rad, gde su oni tačno sad napravili vakcine, a ovdje imamo jednu divnu porodicu. Ja sam je odmah primetio, to je ovaj dečko, ovdje vidite kako je interesantan. Kao da vidim sebe u njegovim godinama. Znači, milion pitanja, milion odgovora i jedan mozak otvoren za sve, razumeš? Znači, deca se rađaju i rađat će se i dalje, znači, i sada dolaze neka druga deca koja su zadužena za određene stvari. Tako da, ja se nadam da će oni biti mali arheolozi ovde, koji će otkriti svetu nešto što ovi nisu smeli da otkriju. Možda ćemo i mi otkriti, jer sam čuo, na primjer, da u Gamzigradu, tamo gdje su one kućice, da se nalazi u stvari hram majke Romule i dole na mozaicima da postoji ćirilica. Tako sad zamislite kada otkrijemo to i sklonimo te zgrade i otvori se taj mozaik i vidite na mozaiku ćirilicu, kako će neko moći reći da je to rimsko. Znamete? Znači, ali to ne može za sada još uvijek da se otkriva. Tako ta nadarena deca postoje, oni dolaze i uvijek je bilo nadarene dece, nije to ništa specijalno. Nego sada jednostavno dolazimo u jedan period gdje jedan veći broj njih dolazi, a ove sile pokušavaju da ih onemoguće. Naravno se radi o deci koja su rođena u slovenskim zemljama. Znači od Poljske, Češke, Slovačke, Bugarske, Srbije, Hrvatske, Makedonije, Rusije, Ukrajine. Znači, samo u tim zemljama je obavezna vakcinacija. U ovim drugim zemljama nije obavezna. Znači, možete, ne morate i tako. Zato što tamo je, razumeš, krstaški pohodi su tamo već pobili svu genetiku koja ima duhovne, da kažem, sposobnosti i razvoj duhovnih organa. Tako da nema potrebe da vakcinišu tamo, kad tamo već je malo ostalo ljudi. Znači, ono što dođe iz slovenskih zemalja, tamo oni to računaju, to nije toliko opasno. Ali u ovim gro slovenskih zemljama, znači, što sam naveo, oni isključivo, znači, isključivo idu na to da vakcinišu celu populaciju. Tako da ne znam šta vam kažem, znači, to je jedan rat sad, ko će pobediti u tom ratu, ne znam. Znači, malte ne sad ovo što ja pričam, oni mogu da me uhapse zato što je to sad protiv nekog zakona koji sad doneto vakcinacije ili ne znam šta. Znači, jednostavno, svako treba da ima svoje mišljenje, svako treba da nađe neki svoj načine, ali naš, ljudi će pronaći načine, znači oni što više stiskaju, znate, život je nestišljiv. Oni ne mogu ga stisnuti, znate.
Znači oni što više stiskaju, ljudi će se sve više izvlačiti ko jegulje. Ne. Tako da sada je ova devojčica mala, koju vidite ovo, znači doći će ti mali koji su jaki kao oni ili nešto i oni neće prijavljivati tu decu koja se rode, znači kao cigani što ne prijavljuju, ne idu u školu deca, ne ide, ne znaju da postoje, mi ne znamo broj cigana u ovoj zemlji. Znači jednostavno ljudi kaže moraš da vakcinišeš dete, on ga neće prijaviti, nema ga u sistemu i ko će ga vakciniša? Kako kad to dete ne postoji? Ne znam, znači ti ne možeš život stisnuti toliko i u te kalupe te ga ubaciti, zato što on nije takav, život nije takav jednostavno. Ja sad, ako smrt pobedi, onda je gotovo. Svi ćemo da nestanemo i gotovo. Ova planeta će živi bez nas i ćao. Da li nas uslovljavaju da decu ne možemo da upišemo u školu dok se ne vacinišu? Pa ne mora da se upišu u školu. Što mora da se upišu u školu? Postoje privatne škole, evo ja ću vam reći, znači postoje jedna škola, američka. Internetu upišete dete u američku školu, on ide u američku školu i ne može vam niko, po zakonu imate pravo da školujete dete u američkoj školi. Ko se buni, odete u američku ambasadu i kažete, ovi mi ne daju da u vašoj školi školujem dete. Gde u Beogradu? Ne, to je na internetu. Dete je u homeschoolingu, ne ide u školu uopšte. Kući uči samo preko interneta, dobije sve i kao sad, pa evo sad smo imali homeschooling 3 meseca, moj sin je peti razred, još uvek je, znači može tako. Znači on online uči, online. Online uči, online ga ocenjuju, online dobije sve i gotovo. Znači postoji to, to nije nikakav problem. Samo zavisi šta čovjek hoće, znaš, i koliko je hrabar, znaš. Ne znam šta vam kažem. Znači, ja sam možda zbog tih stvari što sam bio u tim komama izlazio, možda sam jednostavno shvatio da, znaš, ne može ništa da me uplaši. Šta može da me uplaši više od smrti, znaš? Znači, jednostavno nisam kodiran na strah. Da. Tako, znaš, da i u speleologiji sam tako par puta spašavao ljude i sve, zato jednostavno moraš da reaguješ potpuno mirno u nekim situacijama kada moraš da reaguješ. Tako i sada, znaš, znači, sad smo imali ovu situaciju i sad oni sve hoće, što sad ja volim da kažem ovo što ovdje u istočnoj Srbiji vaši kažu, ovi u selu kažu, hoće bre da nas naprave na budale. Da. Će nas naprave na budale. Znaš, kao da su svi budale ovde, znaš. Niko da ne razmišlja svojom glavom, niko ništa da nema u svesti, u intelektu da rezonuje ispravno, znaš. Kaže. Da li ste upoznati sa mogućnosti raskida ugovora sa državom? Jesam, upoznat sam. Upoznat sam... To je jedno od rešenja... Jeste, to je jedno od dobrih rešenja. Znaš zašto? Ja mislim da je najbolje rešenje, ja, pazi, nekoliko... Dobro, neću sve da pričam, ali evo sad ću vam kažem. Znači, sad zadnjih jedno 8 meseci, ja pravim jedan oblak, koliko je moja moć, naravno, pravim jedan oblak koji se zove rasturanje rimskog prava. Znači, imamo rimsku jednu državu koja je bila devijantna, koja je nas sve porobila i sve ostalo, i onda ona u toj svojoj devijaciji, u orgijanju i u kataklizmama prejedanja i povraćanja, ona je izumrla, ti skotovi su izumrli, ali su nam ostavili kao njihove tekovine. Njihove tekovine su koje? Država koja radi za sebe, ne radi ni za jedan narod, i ostavili su nam rimsko pravo. Rimsko pravo koje porobljavate u toj državi. Znači, to rimsko pravo mora da nestane. Znači, šta će nama rimsko pravo? Mi imamo naše vetske zakone, vetski moral, vetske sve pravila, naše poslovice srpske. Uzmite poslovice, šta će vam rimsko pravo? Živite po njima i gotovo. E sada, onda su ljudi shvatili na zapadu neki da protiv rimskog prava možete se boriti opet samo rimskim pravom. I oni su napravili taj ugovor o nepostojećoj osobi. Znači, jednostavno, vrhunski pravnik koji je ono genije je uzeo i rekao, aha, sistem me drži tu i tu, za matični broj, za ovo, za ovo, za ono, aha, kako ja mogu se izboriti protiv sistema? Mogu se izboriti tako što ću da kažem da ja, Pera Perić, na toj i toj adresi i ovo, moji roditelji me nisu pitali da mi daju to ime, nisu me pitali da mi upišu u matičnu službu, ja kao punoletna osoba pod javnom odgovornošću izjavljujem da od sada više ne postojim kao Pera Perić. Ne priznajem više ovaj matični broj, ne priznajem više ništa i sve tako pravno, sve popune lepo pravno i kaže protiv ovoga vaša služba može da mi se žali u sledećih 30 dana. I onda to odnese u Ministarstvo pravde, u državne one sve institucije, u policiju, sve svima i svi imaju 30 dana pravo da se žale na tu njegovu odluku. Pošto naravno tih institucija niko to ne reaguje, on posle 30 dana po svim zakonima rimskim postaje nepostojeća osoba. I on više ne živi u ovom sistemu. I sad je to u Italiji počelo pre jedno, koliko ja znam, 15 godina i u Italiji sad ima oko 4000 ljudi već
onda su to naravno posle... Ima vijestu u Italiji. Pa verovatno sad ima, to je kad sam ja pre 2-3 godine to proučavao. Onda je to prešlo u Sloveniju, pa u Hrvatskoj, ne znam, ima ih sad već jedno 100. Bio je prvo neki iz Zadra, iz Zagreba. Mene je prošle godine zvao jedan drugar da idemo, imali su u Zagrebu ovaj, skupštinu tu njihovu, pa kao da idemo i sve to. Znači ja kažem, ja ću da idem, nije problem, ali ovaj, u principu naš je to dobra stvar. E sad, koliko može u Srbiji to da se izvede naš? Može. Treba da imaš te pravnike, treba da imaš sve to. Da, može, može, što da ne. Kako ko voli, znaš. Ja ne smijem, meni moja žena zabranila. Rekla, nemoj da se šališ, kad je čula prvi put prije 5-6 godina, nemoj da se šališ, ovako si lud, nemoj molim te to da mi radiš. Ja kažem, dobro, ajde, neću. I eto tako. Uvani,